Kako ide, Mar? A znači, vidi kako ga je... A dobro, ništa. Ma što su ti rekli u izmazde? Samo da dođeš tamo i čekate. Jeli? A? Kako se ove šavec sad? Ja sam im rekao da si u fazi kupovine auto. Jesam. To je istina. I oni su to ozbiljno shvatili kao ljudi koji se bave prodajom kola. A dobro, kad će doći? Idemo ovih dana. Hoćemo li sad? Poslali su ti poklon. Jeli? Koji ću sad da ti dam, to je zblažo, ja ne mogu. Stvarno? Ja bih odjela, ja... To ćemo kad šedneš ođi. Mene sve se mučio, evo ti ovo dajte. Sviđala ti se Mazda jako i meni je od tvoje vožnje bilo muka, muka posle pet minuta. To je zato što si ti malo slabiji, ali nije zbog moje vožnje. Slažem se, imao sam opterećenje oko kamera, oko mikrofona, oko uglova, ali da li je fair ako uzmeš medalju na olimpijskim igrama, odemo u Mazdin salon i da biramo Mazdu crvene boje. Pa ako god trebao da bude taj... Kogod je zadužen za taj detalj. Mazdu crvene boje da je realizuje. Da li ovo može biti neka najava? Pa me u tvoje auto vozi kako god hoćeš. Ajde da kažemo da ću se ja prije svega potruditi da ostvarim tu normu za Pariz. I onda ću se potruditi da dan sve od sebe da uživam kao u Tokiju, a i ako ne bude medalja, da ćemo se mi provozati kako god ga okreneš, tako da ne bi mi to bio neki motiv u smislu ako skoče mi to, jer mene to ne radi na tu stranu, ali bih ja prije voljela da se to ostvari, pa i ako ne bude ništa od toga, koga briga. Voljela bih da dođemo do finala olimpijskih igara u Parizu i da predstavljamo Crnu Goru kao u Tokiju, pa da se nekako radujemo tome, pa ćemo lako za ove druge stvari.